Udruženje likovnih umetnika i stvaralaca iz opštine Šid organizovalo je godišnju zajedničku izložbu autora iz opštine Šid i ovogodišnju smotru likovnog stvaralaštva Šid 2023. Postavka je bila u sali kulturno-prosvetnog društva Đura Kiš u Šidu, a predstavilo se 9 autora sa 52 rada. U ocenu izloženih radova dao je selektor opštinske smotre, akademski slikar Miloš Ostović iz Šida. Hvala na pozivu da učestvujem u ovoj izložbi, zapravo u ulozi selektora, i da na neki način dam svoj sud i ocenu za izložene radove, odnosno slike naših šidskih autora. Pa sve ukupno, onako, izložba je veoma interesantna, zanimljiva, raznovrsna. Čini mi se da je možda čak za nijansu i uspešnije od prošlogodišnje. I mogu da kažem da su slike stvarno onako zaslužuju pažnju, da budu stvarno pogledane. Tako da sve ukupno meni se ovo čini kao jedna jako, jako uspešna izložba. Po oceni selektora odabrano je 9 radova za zonsku smotru Srema u Inđiji uz sledeći kriterijum i poruku samim autorima. Kriterijum, pa naravno svi likovni elementi koje treba da sadrži jedna uspešna slika. Ja kao akademski slikar prosto mislim da mogu da dam jedan realan i objektivan sud, tako da izabrali smo ovog puta najuspešnije radove od svakog autora. Šta još reći o autorima možda? Pa, autorima bih poručio da samo tako nastave, znači da se i dalje bave svojom umetnošću i da zaista imaju šta da pokažu. Prema utvrđenom kalendaru aktivnosti Saveza amaterskog stvaralaštva Vojvodine, zonska smotra likovnog stvaralaštva održat će se u Inđiji početkom oktobra meseca.